poštovana publiko, dobrodošli u Akademsko pozorište Krsmanović, najstarije studentsko pozorište na svetu. Ono je osnovno daleke 1922. godine, imalo je veliki broj predstava, premijera. Najznačajnije imena naše glumišta započeli su karijeri upravo ovde u ovom prostoru i njihovi duhovi su ovde sa nama večeras. Nažalost, ovo pozorište pre 4 godine doživjelo nešto neverovatno. Sada, zahvaljujući novoj upravi, odnosno staroj onoj profesionalnoj upravi, a pre svega zahvaljujući entuzijazmu gospodina Vladimira Cvejića, koji sad trenutno vede upravnika, ovo pozorište ponovo počinje od nule. Ovom pozorištu fali sve, dakle, od opreme i koliko god može neka pomogne svojim uticajem, svojom borbom itd. Ovdje smo se skupili jednim lepim povodom. Dakle, večera će biti javno čitanje drame Izvršitelj, pre toga će biti promocija knjige Pribrane drame i ja sad od vas očekujem pitanja. Gospodine Mladenoviću, kakva je ovo promocija na kojoj nema govornika koji će hvaliti vas i vašu novu knjigu i gde se neće prodavati Pribrane drame? Najveći deo dramskih tekstova u knjizi Pribrane drame objavljen je satirom i crnim humorom. I da nema velikog broja doktora, doktoranata, raznih mastera, ja nikak ne bih napisao ovu knjigu. Međutim, nažalost, ti doktori koji imaju dugo i veliku zahvalnost, oni su blokirani, zaustavljeni kod gospodara Vučića i oni večeras nisu ovde, tako da, nažalost, ova promocija nije kao sve ostale, dakle, nema govornika koji bi hvalili mene i moju knjigu, odnosno moje delo. Postavili ste još neko pitanje, zaboravio sam. Zbog čega se neće prodavati Pribrane drame? A da, zbog čega se neće prodavati. Šta se dogodilo? Pre neki dan u moj stan je došao Izvršitelj. Zašto? Prethodni stanar je ostavio neki dug za telefon i on je morao da zapreni moje stvari i između ostalog zaprenio ceo tiraž knjige Pribrane drame. Na sreću, moj dragi štampar Peđa Demčić će oštampati dodatni tiraž. Čim to bude gotovo, ja ću vas obavestiti preko društvenih mreža, preko telefona i knjiga će biti dostupna. Zadovoljni razgovor. Sljedeće pitanje ovo. Okolo se predstavljate kao slobodan novinar i književnik. Što to znači biti slobodan danas? Što znači biti slobodan? Da. Ja ću vam reći. Biti danas slobodan u Srbiji znači biti nezaposlen, zatim biti marginalizovan i biti svoj. Znači biti nezaposlen, biti svoj i biti marginalizovan. To znači biti danas slobodan u Srbiji. Sljedeće pitanje, molit ću lepo. Diplomirali ste na ekonomskom, a magistrirali na Fakultetu dramskih umetnosti. Kakve veze imaju ekonomija i dramaturgija? I otkud vi u novinarstvu? Otkud ja u novinarstvu? Vidite me to pitate otkud ja? Čujte, Mladiću. Ja sam ekonomiju završio iz potrebe. Magistrirao sam na dramskim umetnostima iz ljubavi, a novinarstvo je zlata sredina između potrebe i ljubavi. Eto, to je. Sljedeće pitanje, molit ću lepo. Kako ste došli na ideju, odnosno bolje da vas pitam, odakle je vama ideja da objavljujete knjige? To je dugačka priča. Ne možemo večera sve da kažemo, ali da vam kažem, kad sam bio mlad čovjek, ja sam bio veoma uspešan. Vrlo, ja sam dosta obećavao kao mlad čovjek. Obijao sam kioski. Krao sam po samoposlugama. Išao sam na sve utakmice kao navijač. I predano je bila velika karijera. Nudili su mi da slušanem u dve stranke. Nudili su mi da uđem u nekoliko reality programa. Međutim, hvatilo me loše društvo. Loše društvo me hvatilo. Odveli su me u jednu biblioteku. Odveli su me u drugu biblioteku. I tako sam ja potpuno propao. Danas vidite jednog luzera ovde. Ja sam jedan luzer u ovoj Srbiji. Sljedeće pitanje, molim čovjek. Što se niste učlanili u neku stranku? Što se niste prijavili za neke realiti? Gospođice, ja nisam ni preletač, ni podvodač. Jeste, evo vam jasno? Ni preletač, ni podvodač. Sljedeće pitanje, molim čovjek. Kako vidio Vajda knjige? Kako Vajda imamo od pozorišta? Samo guta nova za nekog glumatelja. Varate se, koleginice, varate se. Vi ste mnogo na društvenim mrežama, mnogo... Vi gledate sigurno ove realiti programe, da tako možda pitate nešto. Čujte, citirat ću Dalila Kiša. On je davno rekao da su knjige i pozorište posljednje utočište zdravog razuma. Ja to stalno potvrđujem i citiram i stalno govorim. Srbiji su potrebne tri stvari. Ustanak dobrote, trijumf znanja i pobjeda zdravog razuma. Sljedeće pitanje, molit ću lepo. Prodala neka vaša knjiga? Prodala se. Skoro sam razgovarao sa jednim tajkunom. Kad ste već načeli tu temu, kolega. Čuj, znate što mi je rekao? Onako, off the record. Kaže ovako. Ja sam u životu sve što sam stekao, sve sam ukrao. Platio sam samo dve stvari. Diplomu i vodačku dozvolu. Eto, prodao sam ja knjige. Preko Limunda i Kupina. Da.
Sledeće pitanje, molim ću lepo. Da li je tačno da ste nedavno u jednoj kafančuri u Novom Beogradu ispričali jedan neopisan vic? Ako je to tačno, možete li da ponovite taj vic? Odakle vama ta informacija? Stojanstvo. Ne mora sedmo. Da se vam ne zna. Ja inače puno pričam viceve po kafanama, ali bi zglasio ovako. Jedan visoki funkcioner vladajuće stranke je doktorirao. I naravno, organizovao je slavlje za svoje rođake, prijatelje, kumove, kolegnici i kolege iz stranke i naravno došli su i novinari. I jedan novinar ga pita, pa dobro, kako je bilo na odbrani doktorske disertacije? A ovaj kaže, bilo je lako. A novinar pita, kako lako? Kaže, da sam znao da će tako biti lako na odbrani doktorske disertacije, ja bih završio i srednju školu. Eto, koja je priča? Koja je priča? Ima li još neko pitanje? Bez dobacivanja. Evo, opet neki provokator. Neverovatno. Imam pitanje. Izvolite. Zašto piše? Zašto? Zašto piše? Čuveni književnik Mario Vargas Llosa je rekao da književnici pišu da bi se osvetili stvarnosti. Ja mislim da je ta izjava prejaka. Ja bih rekao da književnici pišu zbog toga što žele ili da se narugaju stvarnosti, što je moj slučaj, ili da se izleče od stvarnosti. Eto, zato pišem. Pišem da bi ostao normalan, da bih ostao uspravan. Eto, zato pišem. Sljedeće pitanje malo ću lepo. Ali čemu sve ove napisane drame? Da niste vi neki... Bilo, a moguće. U ovoj knjizi postoji pet drama. Prva drama je dokumentarna, to je moja fascinacija studentskim protestima 68. godine u vreme komunizma. Sve ostale drame su manje više satirične, crnohumorne, sem ove poslednje, Izvršitelj, ta drama je bukvalno prepisana iz života. A pišem uglavnom noću, da bih pobedio, naravno, strah od mraka, to mi je ostalo iz detinjstva, i da bih pobedio samoću, pošto sam noću sam, svi oko mene spavaju, i to je moj odgovor na vaše. Sledeće pitanje, molit ću lepo. Kako ocenjujete stanje u našem pozorištu? Pre svega, Beograd ima malo pozorište. Grad sa ovoliko tradicije, sa ovoliko talenata, sa ovolikim brojem stanovnika zaslužuje veći broj pozorišta. S druge strane, mana naših pozorišta je što nisu žanrovski raznovrsne. Dakle, imamo maltene jedan teatar. I u našem teatru, nažalost, vlada nezameranje, vlada poltronstvo i kao u medijima. Znači, pozorišta su deo društva i nemamo dovoljno hrabrih predstava. Sledimo se Olivera Frljića, koji je postavio predstavu u ateljevu 212 dok je bio Foka Mladenović na čelu. U ubistvu Zorana Đinđića, ta predstava je ubrzo skinuta i maltene glumci se oterali Foka Mladenovića iz tog pozorišta. Tako da je moje viđenje beogradskih pozorišta dosta sumorno. Evo je mali primer. Ja sam poslao tekst drami Izvršitelj, koji ćete večeras čuti, na lične mailove svih upravnika i dramaturga srpskih pozorišta, čino Srbije. Posla sam naravno i u region, Sarajevo, Zagreb, Rijeke, tako dalje. Znate li ko mi jedini odgovorio? Ko jedini mi je udostojio odgovora? To je Oliver Frljić, upravnik Hrvatskog narodnog kazališta u Rijeci. Svi ostali su odćutali. Čak nema ni ono kurtozno, poštovani gospodine Mladenoviću, primili smo vašu dramu, razmotrit ćemo ili... Eto, to je priča o... Ali evo je mišljena priča, evo na primjer, Akademsko pozorište Kazmanović je najstarije studentsko pozorište. Kolega Cvejić, moje kolegnice i kolege ovde, ja, mi smo poslali pozivnice svim medijima u Srbiji. Ne samo ono formalno, u smislu ona adresa redakcije info ili office ili redakcije ili desk, nego smo na imena poslali, pošto naravno znamo dosta novinara po Beogradu. Evo čeo se niko nije pojavio. Eto, to je odnos prema pozorištu. Da je večeras ovde, da sam stavio to pismo da će večeras govoriti teo teksta Stoja ili Jami, ne biste mogli da uđete ovdje. To je priča naša. Imate neko pitanje? Vaša knjiga je publikovana i socijalna drama Izvršitelj. Čemu se to radi? Čemu se radi? U našem novinarstvu postoje tri tabu teme. Prva tabu tema je odvratan položaj ljudi, radnika, službenika u privatnim firmama. Dakle, oni su bukvalno robovlasnici. Bukvalno. Ta tema je tabu tema u našem novinarstvu. Druga tema koja je tabu tema je u stvari priča o zelenašima. Zelenaši haraju Srbiju. O tome niko ne piše ništa. I treća tema koja je takođe tabu tema, ali sad politika je nedavno počela da piše serijal tekstova o izvršiteljima, to su izvršitelji. To je isto jedna vrsta mafije. Jedna vrsta mafije, i ovo što sam ja napisao u Izvršitelju, to je sve prepisano iz života.
Ništa ja nisam izmislio. Sve je to prepisano iz moje lične sudbine, iz mog odnosa sa izvršiteljima, tuđom greškom normalno, i naravno i štampi. Dakle, eto, zato sam napisao izvršitelj da bi popunio tu rupu vezanu za to čutanje, glasno čutanje o ta tri problema u našem društvu. Imamo li još neko pitanje? Da li će trebamo izvršitelj biti izvedeno neko pozorište? Biće izvedeno ako ste čuli Zakladničko pozorište Krasmanović, Branko Krasmanović, najstarije studentsko pozorište na svetu. Premijera je zakazana za 4. april, Svjetski dan pozorišta, i ako opet nekome ne pada na pamet da ovdje gdje ja sam sedim, tu treba da bude šipka. Znate ono šipka? Jer je, da vidite, 20. godine neko zamislio da ovog prostora napravi klub noćni. Najozbiljnije! Da, treba da bude klub noćni. I kolega Vladimir sve se borio svim silama, cijela pozorišna javnost, ne u Beogradu, nego u Srbiji je stala iza gospodina Cvejića, iza doajena ovog pozorišta. I zahvaljujući tim ljudima, ovo pozorište je odbranjeno. I evo danas počinje novi život. Znači, sve je povođeno, utikači, sve je pokladeno odavde. Znači, sve je bilo namješteno da se ovdje napravi šipka. Možda je večeras ovdje pevala večeras Stoja da nije bilo Cvijeća i ostalih. Ima li još neko pitanje? Koji je vaš pogled na budućnost? Pravo pitanje. Pravo. Konačno pravo pitanje. Moj pogled na budućnost. Pitali ste me za pogled u budućnost? Tako je. Evo ga. Hvala vam puno. Ima li još neko pitanje? Ne znam. Ako nema više pitanja, ja bih pozvao gospodina Vladimira Cvejića da najavi. Da vas fotografišem sa tim toaletima. Da. Pogledom. Pre hapšenja. Kako? Ustrojni pogled na u mene. Ne, molim vas. Ne, molim vas. Bolje se vidi kroz pogled. Ovo je optimistički pogled. Da, sve su mi dobro. Hvala. Kome bi rekli? Koji je to novina? Koji je to list? Sonja. A Sonja? Čuo sam tu novinu. Thank you.